I reče Mojsiju: izađi gore ka Gospodu i ti i Aron i Nadav i Avijud i 70 starešina Izraeljevih i poklonite se izdaleka. I Mojsije sam neka pristupi ka Gospodu, a oni neka ne pristupe i narod neka ne ide na gore s njim. I dođe Mojsije i kaza narodu sve reči Gospodnje i sve zakone. I odgovori narod jednim glasom i rekoše: činit ćemo sve što je rekao Gospod. I napisa Mojsije sve reči Gospodnje i ustavši rano načini oltar pod gorom i 12 stubova za 12 plemena Izraeljevih. I posla mladiće između sinova Izraeljevih koji prinesoše žrtve paljenice i prinesoše teoce na žrtve zahvalne Gospodu. I uzevši Mojsije polovinu krvi, metnu uz dele, a polovinu krvi izli na oltar. I uze knjigu zavetnu i pročita narodu. A oni rekoše: što je god rekao Gospod, činit ćemo i slušat ćemo. A Mojsije uze krv i pokropi njom narod i reče: evo, krv zaveta koji učini Gospod s vama za sve reči ove. Potom otide gore Mojsije i Aron, Nadav i Avijud i 70 starešina Izraeljevih. I videše Boga Izraeljeva i pod nogama njegovim kao delo od kamena safira i kao nebo kad je vedro. I ne pruži ruke svoje na izabrane između sinova Izraeljevih, nego videše Boga, pa jedoše i piše. I reče Gospod Mojsiju: popni se k meni na goru i ostani ovde i daću ti ploču od kamena, zakon i zapovesti koje sam napisao da ih učiš. Tada usta Mojsije s Isusom koji ga služoše i izađe Mojsije na goru Božju, a starešinama reče: sedite tu dok se vratimo k vama, a eto Aron i Hor s vama, ko bi imao što, neka ide k njima. I otide Mojsije na goru, a oblak pokri goru. I bijaše slava Gospodnja na gori Sinajskoj i oblak je pokrivaše 6 dana, a u 7. dan viknu Mojsija ispred oblaka. I slava Gospodnja beše po viđenju kao oganj koji sižaše na vrh gore pred sinovima Izraeljevim. I Mojsije uđe u sred oblaka i pope se na goru i osta Mojsije na gori 40 dana i 40 noći.